U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, kaže prokimen današnji, neka bude milost Tvoja, Gospode, na nama kao što se uzgasmo u Tebe. Pre nekoliko godina bio nam je gostima sada već otac, profesor na fakultetu, te je bio asistent, Srboljub Viparipović, i onda smo pričali uopšte o Starom Zavetu, o Novom Zavetu, i nekako smo došli do tog momenta da govorimo o ovom prokimenu. Neka bude milost Tvoja, Gospode, nama kao što se uzgasmo u Tebe. A kažem ja njemu, reko, joj, jadni mi, koliko se uzdamo u njega, ako takva bude milost njegova, mi smo nadrljali, propali smo. A kaže on, ne, vidite šta znači kad čovjek zna, a vidite šta znači kad čovjek ne zna. Kaže on meni, ne, taj prokimen deo iz psalma, kaže, je upravo suprotno znači. Kaže, on je bio izraz punog poverenja i vere psalmopojca u milost Božje. Jer je poznao milost Božje, upoznao je živoga Boga i sa njim je živo opštio i bio je siguran, jer vera daje sigurnost, vera daje pouzdanje, i o tome smo juče pričali i prekjuče u stvari na praznik Svetog Georgija. On je s punom svešću i punom nadom i punom silom verovao da će milost Božja biti velika na njemu, jer se mnogo uzdao u njega. I to je ta neodoljivost našeg Boga koji nam potvrđuje znacima i čudesima našu veru, slabu potpomaže, gura je, daje nam snagu i silu da idemo kroz ovaj svet. Vidite, danas baš u ovom apostolu koju je Katarina čitala, vrlo interesantno, ja mnogo volim taj apostol, 10. glava dela svetih apostola o Korniliju, Rimljaninu, neznabošcu, koji se Bogu molio i tražio Boga u srcu. Znači nije bio ni Jevrejin onoga vremena, nije bio ni hrišćanin, nego bio neznabožac. I srcem je tražio Boga. I zamislite, anđel mu se javi i kaže mu, tvoje molitve i tvoja milostinja su izašle pred Boga. Kaže, idi dozovi Simona Petra u Jopu, koji gostuje kod Simona Koža. Gospod, to je pouka velika nama, pravoslavnim hrišćanima, koji imamo tu oslabljenu veru, jer vidite da Gospod sluša molitve neznabožaca, oni koji ga čak ni ne poznaju, niti a kamoli ispovedaju kao istinitog Boga. Ali u srcu svome traže punoću, traže istinu i imaju taj Božji lik koji je utisnut u njima. Da ga traže, a opet s druge strane ono što je otac pričao juče, jako važno, da ima osjećaj da pomogne drugome. I onda, znači, verovatno bio je bogat, mogao je i pomagao je drugima, i verovatno to nije ni objavljivao u tajnosti, činio je ono što mu srce govorilo, i kaže, došle su molitve i milostinje njegove pred Boga. I naravno, kasnije se on krstio sa svim domom njegovim, malo u tom, vratite pažnju kad budete čitali nekad evanđelje, neke stvari mogu da vam budu nejasne, pa da počnete nešto da sumnjate. Interesantno da je u ovom evanđelju prvo, kada je on počeo da priča, kad se sreo s apostolom Petrom i počeo da mu priča, mu se anđeli javio i tako dalje, kaže, Duh Sveti je sišao na njega i na ove okolo koji su bili sa njim. Ti njegovi ukućani, njegovi najbliži, ako kažemo i sluge, svi su oni bili negdje istim duhom povezani i svi su tražili Boga. Prilike on je oko sebe okupio ljude koji su sličnoga duha bili kao on. I, kaže, Duh Sveti je sišao na njih. I onda, što kaže apostol Petar, kaže, kad je Duh Sveti sišao na njih, onda dajde ih i krstimo, jer ko smo mi da se protivimo Duhu Svetom do kraja. A vidite, recimo, interesantno da u svetoj tajni krštenja prvo bude odužavanje, tako on dolazi, znači, totalno obrnut proces. Ali Bog, šta je to za Boga, to ljudsko pravilo da mi krštavamo prvo, potopimo vodu, pomažemo svetim mirom. Bog to radi kako hoće, on to. I on vršimo svetu tajnu krštenju, koju mi vršimo, ne vršimo mi samo tehnički.
obavimo, Duh Sveti to obavi. Kaže Duh Sveti, oni se zadiviše, kaže, jer je videše da je i neznabošcima Bog dao večni život. Zadiviše se hrišćani toga vremena. Evo kod apostola Marka, na njega malo samo da obratimo pažnju i da kažemo, recimo, interesantno da je apostol Mark otišao, mislite, Aleksandrija je tada bila jedan od centara, najvećih centara te mnogobožačkog sveta. Oni su bili za to vreme vrlo napredni, znacima navoda. Mislim, naravno bila je Aleksandrijska biblioteka i to sve ono velika i mnoga dobra dostignuća su oni napravili, ne možemo negirati. Ali kažemo, centar neznaboštva, tu je bilo strahovito idolopoklonstvo, ko zna šta se tu sve radi. Zamislite, svetog apostola Marka odvoji Gospoda na službu i odvede ga i kaže, javim se i posla ih da propoveda, kaže, a njih, kaže, jedva 12 bilo, kaže. Od tih 12 ljudi, opet tih nejakih i malih i slabih ljudi, Duh Sveti, kako ojačava, daje silu i snagu i mudrost za propoved i eto čini Aleksandrijom jednom od drevnih i najvećih patrijaršija. To je ono što se naša sila Božja u nemoći poznaje, što mi često puta rasuđujemo u svojoj nemoći da je sve propalo, ne uzdajući se u Boga. A umjesto da se smirimo i da shvatimo da će Bog delovati upravo u toj nemoći, kako kaže apostol Pavle, kaže kada sam slab, onda sam ja. Odnosno, kada priznam svoju slabost, kada priznam da sam potpuno nemoćan i uzdam se u Boga, onda sam ja, jer On je jak u meni, On radi u meni, On živi u meni. Je to apostol Marko, kaže, propovedajući godinu, dve tamo, onda su se ozlojedili, htjeli su da ubije, opet on mudar apostol bio, Gospod je dao mudrosti da se snađe na svijetu. Kaže, izmakne se i ode u Pentapolju. Provede 2 godine u Pentapolju, da se malo smiri situacija, naravno reč Božja se ne da svezati. Njegovi sledbenici, oni koji su zapojeni bili Duhom Svetom, počeli su širiti veru u Aleksandriji, jačala vera, i onda za 2 godine on se vratio, kaže, na radost pastve svoje i naravno utvrđujući verne još više i jače. I danas slavimo i svetoga Anila, drugog episkopa Aleksandrijskog, koji je bio obućar po struci i nešto njemu se cipela, odnosno ta neka sandala rašila i onda je on otišao kod Anijana i tamo krstio ga i tako dalje i onda je njega položio posle za episkopa, posle sebe, kažem, njega danas slavimo. Zato sve u svemu ne bojimo se ničega, nego položimo svu nadu na Boga, jer i ne smišljamo, kako kaže Gospod naš, ne smišljamo napred šta ćemo govoriti, kako ćemo se opravdavati. Dovoljno je da mi živimo u istini, Duhu Svetom, a Duh Sveti će govoriti, kaže, ni najmudriji govornici, ni oni koji nas optužuju i koji nas napadaju, neće moći ništa protiv nas ako živimo u istini. Jer je to već borba Božja, to je rad Božji, a ne naš. I eto ga, sveti apostol Marko, u Carstvu Božje, slavimo ga danas, prizivamo ga danas i iščekujemo moment da se sretnemo sa njim i da nastavimo zajedničko slavljenje Gospoda našeg u Carstvu nebeskom. Njegovim molitvama svetog Anijana i presvete Vladičice naše Bogorodice nas Gospod ukrepi, da nam da snagu i silu vere, nade i ljubavi i da idemo u Carstvo Božje svi zajedno i da slavimo našeg Boga.